Pozdrav Clasheri, ja sam Vizlo, da vi gledate još jedan Mirror Crown. Danas ćemo pričati o novom update-u koji će izaći ovog decembra, to jest ovog meseca na Clash of Clansu. Za početak da vam kažem da se ovaj update meni iskreno sviđa i da mislim da će ono dosta poboljšati igricu, pa možemo da krenemo sa update-om. Također u pozadini gledat ćete neke zanimljive gameplayeve koje su snimali moji drugovi, to jest u ovom slučaju Noćka the Great, i uglavnom možemo da krenemo na update. Ovako, znači šta će biti novo? Novo će biti to da ćemo moći donirati određene trupe. Kako to? Naprimjer, zatražimo balone i ne mogu nam ništa drugo donirati, naprimjer kao što je bilo u klan trollovima. Tražite naprimjer da vam doniraju, šta ja znam, balone, napišite doniraju mi balone i lik neće da donira balone, već ti donira gobline i trolate. Toga više neće moći, zato što ćete od sada moći stavljati određene trupe, to jest određenu vojsku koju vi budete želeli da koristite, to jest da vam doniraju u Clan Castle, to jest, da. Uglavnom, šta će još biti novo? Novo će biti to da ćemo moći da doniramo dark spellove drugim ljudima u klanu. Što će biti jako dobro za naše klan war attackove, pošto će nam dosta pomagati. Mislim da to neće biti nešto potrebno za basic attackove, to je za obične napade koje, mislim, ono, liga i to sve. Tako da, to će biti jedan jako zanimljiv update. Posle toga, odlučili su da dodaju free spellove za Town Hall 9. Znači, to će biti ovako. Town Hall 9 će moći da upgradeuje svoj, kako da kažem, svoju laboratoriju za spellove, to je spell faktoriju, kako već, nebitno, na level 5, to je na poslednji level, i moći će da pravi free spellove. Ali, kod toga je stvar to što neće moći da upgradeuju to, znači moći će im biti maksimalno level 1 taj free spell, znači moći će da bude maksimalno level 1, to jest neće moći jednostavno da ga upgradeuju, i mislim da će to dosta pomoći likovima koji su Town Hall 9 i koji napadaju također u Clan Warovima, pošto free spell stvarno jako može pomoći. Najbolje se koristi za Inferno Towere, X-bowove, ali može da pomogne i protiv onih sitnih defensova. Uglavnom, šta će se još desiti? Veličina ovog sveta, ako tako mogu da kažem, to jest veličina mape, će se povećati za, bile 40x40, a sada će da bude 44x44. Ako volite da napadate više nego što volite da defensujete, nemojte da se brinete, zato što će da dodaju i novi sistem, a to je još 30 dodatnih sekundi u napadu, što mislim da je sasvim korektno prema svima koji ono vole da napadaju. Mislim, to je ono nešto genijalno, mislim, bar po meni, i to će ono baš ulepšati igru, bar za mene. Uglavnom, idemo na još neke stvari koje će dodati u novom decembarskom update-u. Po meni jedna najvažnija stvar za sve, od sada ćete moći imati Town Hall 11, što je jedna sjajna vest, i također, znači, pored tog Town Hall 11, imat ćete jedan Winter Style. Znači, kao što smo svi očekivali, ja sam se i tome i nadao, ono Winter Style, kao što je bilo i prošle godine, imat ćete evente, imat ćete poklone i te takve stvari, što je baš cool. Ja se iskreno tome nadam, znam da developeri neće vidjeti ovaj video, ali uglavnom, mislim, šta bi oni vidjeli video, plus neće razumeti srpski, mislim, realno. Uglavnom, to je to što se tiče novih update-ova. Meni iskreno raduje taj najviše Town Hall 11, iako neću moći da ga imam, pošto ja sam tek 7. Town Hall, neću moći da imam taj Town Hall 11, ali bit će baš jako ekstra, želio bih da vidim kako funkcioniše to sve, i baš mogu da vam kažem da je baš cool izgleda, iako to se sad i ne gleda, taj izgled kod tih Town Hallova. Uglavnom, ljudi, to je bilo to što se tiče ovog update videa, ja se nadam da ste uživali u njemu, to je bilo to i pozdrav Clasheri.